Možda voleo sam te, možda volim te još i možda prema tebi ja bio sam loš. Nemam opravdanja i znam da je kraj, ali ipak, mačko, sada ovo znaj. U mom životu ti ostavila si trag, iako sada ti nisam više drag. Ako zatreba ti nešto, ja uvijek bit ću tu, a sada pošto želiš, nestaću.